na Večeri kod. Dame i gospodo, vaš domaćin, Zvonko Marković. Jedan od najboljih i najcenjenijih dizajnera domaće modne scene, priznat i u svetu. Čovek čiji modeli nikoga ne ostavljaju ravnodušnim. Zvonko za sebe kaže da je strastven, impulsivan, tačan, zaljubljenik u modu, pa samo Zvonko, šta da kažem, Zvonko ko Zvonko. Zvonko ko Zvonko, zaljubljenik u modu i čovek od ukusa čije kreacije slave ženstvenost. Stoga i ne čudi što ga jedna od najboljih prijateljica opisuje ovako, samo jednom rečju. Znači, S-T-I-L, 4 slova. Rodiš se sa stilom. Sada velike svetske face nose njegove modele, Zvonko je i dalje ostao skroman i sa obe noge čvrsto na zemlji. Čovek koji ne duva u svoju trubu, što bi se reklo, on je svoj, on fura svoj fazon, on je toliko poseban. Vetar u leđa Zvonku je sam on, njegova kreacija, njegova magija koju on pravi radeći. Tu magiju, kao i svaki svoj uspeh, Zvonko deli sa mamom i sestrom, žaleći što njegov otac nije dočekao da se raduje sa njima. Možda najteži trenutak jeste upravo kad mi je umro otac, imao sa 17 godina, pa tako nekako kada se još mlad i neformiran, nekako to zna da obeleži nastavak života. Legenda vojnog vazduhoplovstva. On je bio komandant 252. eskadrile, Kurjaci sa Ušća, nažalost 92. poginuo, i vi to ni u jednom intervju Zvonkovom nećete čuti. I ja to saznam i budem prilično ganuta i kažem, pobogu, ja to nikad nisam čula od tebe, o takvim stvarima smo pričali. Kaže, pa šta da ti kažem, to je jednostavno tako. Dobro meso sa dobrim sirom, a tako, Điđi, uvek pun pogodak. Što misliš za kraj, šta će biti od Zvonka? Da, znaš da sam razmišljao to malo. Vodna revija, sigurno neka. Da. Zamisli. To bi moglo biti zabavno. Ako ste mislili da je ovo kraj, nije. Sad sam spremio na malo iznenađenje. Evo tebi jedne naočarice. Hvala. To isto ti proizvodiš? Ne proizvodim. Evo tebi druge naočarice. Kad su nam podijelili ove naočale, ove kao malo tamne, onda smo pomislili da će biti neka pista da će se otvoriti, da će proći onako neka fashion ekipa i taj neke manekenke. I B-Fashion ekipa, ali umjesto manekenki, dečaci manekeni, sa Zoranom Pavić kao specijalnom gošćom. Oni se kreću sasvim lagano, nose odela crne boje, žive noću, imaju stila i nikog se ne boje. Sad je važno. Ja volim takve dečake, one opasne, strasne i jake. Ja volim baš takve dečake, prinčeve moje. Duhovita i šarmantna Zorana je, kao i obično, uspela da napravi šou i svojim pesmama začini ovo po mnogo čemu posebno veče kod Zvonka Markovića, koji je, baš kao i njegovi gosti, bio na visini zadatka. Kakva je ovdje koreografija bila? Ne, ja pratim. Eurovizija, Eurosong. 12 points. And the 12 points going to... Zvonko Nastup je bio odličan. Pogledi su se sveli, a mi smo malo znali o tom. Ljubav na prvi pogled za nas je bila izazov. Pogledi su se sreli i ko je tada znao za Bog. Gosti su bili sjajni, iskren da bude mnogo pozitivne energije. Ja želim da čestitam ekipi Bibera na trudu, radu, umeću, talentu, pa što bi rekli, nek pobedi ko je bolji. Srećno u finalu. Mislim da je ovo jako dobra zabava i divan show program. Tako je, srećno svima koliko vas ima. Sledeće nedelje će jedan od dva tima slaviti pobedu i vrednu nagradu uručiti ustanovi za decu i mlade ometene u razvoju Sremčica. Ne propustite veliko finale ove sezone serijala na Večeri kod.
Vidimo se na večeri kod Ive Štrljić. Doviđenja. Jel tako, Čiči?